Dame i gospodo, dragi prijatelji, jel mogu ja da zamolim i vas iz Čuruga, a siguran sam jer nemoguće da je samo iz Čuruga, mora bude i iz Gospođinaca, Đurđeva i Žablja. Samo da spustite slobodno zastave, da se vidimo i da neku reč prozborimo na ovom divnom mestu. Da vam kažem nešto, malo sam ljubomoran. Ja sam mislio da je Bečejska crkva za nijansu veća od Čuruške, ali je Čuruška za metar duža. Tako da, šta da radim, majka mi je iz Bečeja, pa sam pomislio, ali ova crkva je zaista remek delo i jedna od najlepših, rekao bih, u celoj Srbiji. Posle hrama Svetog Save teško ovakvu lepoticu naći. Hvala vam što ste me u ovolikom broju dočekali. I nekoliko stvari koje hoću da vam kažem za sam Čurug, ali i za Gospođince, Žabalj i Đurđevo. Ono što je važno, to je da, i sada sam razgovarao oko para sa Mirovićem Vučevićem, mi ćemo da uradimo. Nešto su loše usmerili ove zvučnike ako ne čujete. Mogu ja da vičem, ali džabe što ću da vičem ako su zvučnici loše usmereni. Dakle, ovaj put ceo od Novog Sada, Bačkog Jarka, Temerina, Nadalja, do Bačkog Gradišta, Bečeja i desno ka Čurugu moramo da uradimo u celini. Ali Čurug, Žabalj, 12 km regionalni put, čim bude sasvim dobro vreme, krećemo odmah da radimo. To je oko 2,5 miliona evra investicije i to će Srbija da uzme na sebe. Ono što je važno, to je fabrika vode, postrojenje za preradu vode u Gospođincima. Dakle, u Gospođincima i da snabdemo, da napravimo magistralni cevovod između Žablja, Gospođinaca i Đurđeva. Time bismo rešili jedan od velikih problema pijaće vode u ovom delu Srbije. To su stvari koje ćemo da uradimo i ovde u Čurugu, da nam ne bi ovo stajalo, stoje od kad 2008. godine, da završimo tu dvoranu, da uradimo, da možemo konačno, to je 3-4 miliona evra, da konačno mogu deca i mladi ljudi u Čurugu da koriste i školu i dvoranu kako treba, tako da ćemo to veoma brzo da uradimo. Ono što je važno, to je da ćemo da radimo, posebno za ceo Žabalj kao opštinu, važno je da radimo Beograd, Zrenjanin i Zrenjanin, Novi Sad. I onda ćemo da imamo trougao autoputeva, dakle, koji će jednim delom da prolazi kroz Žabaljsku opštinu. Veoma važno i zbog onoga što mi se čini da je za vas od najvećeg značaja. Onog sekunda kada budemo imali takvu mrežu autoputeva, a planiramo da krenemo veoma brzo u izgradnju i Beograd, Zrenjanin i zatim spajanje Zrenjanina sa Novim Sadom, ne brzom saobraćajnicom, već autoputem, u tom slučaju se Žabalj, cela opština Žabalj i Čurug i Đurđevo i Gospođinci otvaraju za dolazak novih investitora, da možemo dodatno da zaposlimo ljude, da ne moraju svi ljudi da nam odlaze u Novi Sad, Zrenjanin, Beograd ili bilo koje drugo mesto. Radit ćemo i verujem da ćemo uspeti da dovedemo jednog od ozbiljnih proizvođača, jednog od ozbiljnih investitora na teritoriju opštine Žabalj. A to znači i zapošljavanje ljudi. To znači, ne samo to, to znači da će i lokalna samouprava imati više novca da vam asfaltira ulice, da vam obavlja komunalne poslove na bolji način. To je ono što predstavlja život. I borili smo se sve ove godine da gradimo bolnice, kliničke centre, puteve, autoputeve, pruge.
I nismo uspeli u svako mesto da stignemo i da u svako mesto dovedemo velikog novog investitora. Zato nam je to prioritetni zadatak i zato sam siguran da ćemo uz vašu pomoć i vašu podršku uspeti u tome. Ja ne znam šta bih vam još obećao, jer ne mogu da obećavam ono što nećemo da uradimo, ali zapamtite ove stvari koje sam vam rekao, te stvari ćemo da uradimo. I to je ono što je realno i to je ono za što ćemo novac da pronađemo. Ja znam da će narednih dana i ovde u Čurug i u svako od vaših mesta da dolaze neki ljudi da obećavaju svašta. Reći će glasajte za nas i mi ćemo da vam rešimo svaki problem. Čim vam to neko kaže, vi odmah znate da to nije moguće i znate da to nije sasvim istina. Ono što vam kažem, možda ćemo ponekad da zakasnimo, možda će ponekad da bude problema u prikupljanju finansija, posebno danas. Posebno danas kada imamo ovu veliku svetsku krizu. Ali vi znate da će to da bude urađeno. I znate da je nemoguće, jer ja hoću ponovo da dođem u Čurug i hoću da vas pitam, jesmo li uradili ono što smo obećali i jeste li zadovoljni onim što smo uradili u prethodnom periodu. I planiram da ponovo ovde ispred crkve dođem da vam se obratim i da vas pitam jesmo li to napravili. Ja mislim da su stvari, voleo bih da to ne prenosim na vas, a ne želim da vas obmanjujem. Nekako sam bukvalno preopterećen svim ovim što se zbiva u Ukrajini, zato što sve to donosi veoma negativne posledice i u našu zemlju. Bezbroj problema sa kojima se suočavamo. Zato je moja molba vama da razumete težinu poziciju u kojoj se naša zemlja nalazi. Da razumete da nam neće biti lako u narednom periodu. I da baš zato su odgovornost i ozbiljnost važniji nego ikada. Posvećenost, odgovornost i ozbiljnost. Odvidim da su roditelji došli sa mnogo mlade dece. Ovi izbori, srećan sam zbog toga, ovi izbori nisu pitanje čak ni nas starijih. Ovi izbori su pre svega pitanje šta ćemo da ostavimo našoj deci. Da izbjegnemo jedan put sukobe, da sačuvamo svoju Srbiju, da se ponašamo odgovorno i da mlade ljude naučimo odgovornosti, a ne to ovaj zapaljivije govori, a jesi video šta mu je i kako mu je rekao. Evo ja ništa nisam rekao i neću ništa ni da kažem o političkim protivnicima. Njihova dela su o njima govorila, kao i naša o nama. I mislim da je to najbolji odgovor. A vi sami, na odgovoran i ozbiljan način, zaključite šta je najbolje za vašu decu, šta je najbolje za vas. Ja mislim da ne postoji ništa važnije, ništa veće, ništa preče od toga. Dakle, sami vidite ko može da sačuva stabilnost, ko može da sačuva mir, ko može da uradi važne stvari. Jer izbori nisu igra i država nije igračka. Ja sam, ispričat ću vam jedan detalj, pitao sam se kako je moguće. Razumem ja da ljudi budu protiv nas i nemam ništa protiv da dobace, da kažu šta god hoće. Sve u redu. Ali bili su izbori, neki sad u Libanu smo imali otvoreno biračko mesto, jer tamo su bili samo vojnici naši, koje smo poslali u neku misiju Ujedinjenih nacija. I sad, nije važno, mi smo naravno pobedili, dobili najveći broj glasova kod tih vojnika, ali 30% glasova dobije onaj beli. Ja sam se pitao mesecima, šta si to sve, Aleksandre, loše uradio, pa je 30% njih, 25-30% njih, htelo da ti pošalje poruku bolje za belog nego za nekog od svih nas koji smo sebe smatrali ozbiljnim kandidatima. I onda sam rekao sebi, to je bilo glasanje protestno jer su ljudi nečim nezadovoljni. Ok, prihvati kritiku, moraš da radiš više, moraš da radiš bolje. Ali sa druge strane, ne smemo to danas da radimo. Ne smemo to danas da radimo. U tom trenutku je to bilo i moguće. Danas neodgovornost se skupo plaća. Bezbroj puta smo neozbiljnost i neodgovornost kroz istoriju Srbije skupo plaćali. I zato je važnije nego ikada da pokažemo punu odgovornost, da se ponašamo veoma ozbiljno i ne samo ozbiljno, već da budemo posvećeni u tome i da znamo i racionalni i realni i razumni, da istovremeno čuvamo naše nacionalne interese, da ne zatvaramo naše veze sa Ruskom federacijom kao što su ih svi zatvorili, ali da istovremeno znamo i kakve probleme imamo ukoliko budemo isključivo jednostrani. Ja ne mogu da vam kažem koliko je za mene nerazumljivo to kada neko kaže da Dostojevskog izbaci iz škole.
ili kao Hrvate što su izbacili Čajkovskog iz opere. To je za mene nezamislivo, ne razumem. Kakve će opere da vam ostanu sem Verdijevih opera? A šta će deca da uče u školi ako ne uče Dostojevskog? O kom drugom književniku da učite ako ne učite Dostojevskog? Najvećem svih vremena. I hoću da zemlju izvučemo iz takve vrste sveopšte histerije. I hoću da također naši ljudi razumeju da imamo samo jednu zemlju. Ne da imamo na svakom mestu slike tri karte za Hollywood da se svađamo oko drugih zemalja. Imamo jednu zemlju. Imamo jednu, jedinu Srbiju. Nemamo drugu zemlju. Nju moramo da čuvamo, njoj moramo da brinemo. Nju moramo iz svega ovog ludila da slonimo. I zato vas molim da o tome vodite računa. Imaćemo mi dovoljno. Kad vam ja kažem da imamo veliku krizu u nečemu, znajte da imamo krizu, a to veliku, ja uvek kažem malo više, uvek sa strane odvojimo po nešto. Tako se valjda domaćini dobri ponašaju. I vas kad pitaju, vi kažete teško je, ali uvek ima kod domaćina na selu neka šunka ili slanina negde ostavljena, sklonjena i svaki o tome brine. Domaćice uvek spreme i turšiju i zimnicu, kako god da se zove, uvek ponešto ima dosta. E tako, kad vodite državu, ja sam ponosan na to što uvek da vam kažem ima više od onoga što vam ja kažem. Samo da to imate u vidu. A ovo što vam kažem, to je da niti će biti gladnih, niti će nam nedostajati energenti. Da je teška situacija zbog cena, užasno je teška. Ljudi, gas je. Ja kad sam išao kod Putina, spremio se ja da njemu kažem, ne mogu ja da prihvatim cenu od 400 dolara na 1000 kubnih metara gasa, sad bi prihvatio obe ručke. On kaže, nema problema, evo produžio 6 meseci za 270, a sad je cena na tržištu 1600. Još kažu, pala cena. Zamislite, pala cena, 4 puta je veća od onoga što ja nisam hteo da prihvatim. I to moramo, samo da razumete težinu poziciju u kojoj se mi i ceo svet nalazi danas. Struja na tržištu, vi je plaćate negde oko 30 do 40, pa manje, 25 do 30 evro centi po kilovatu. A znate koliko je na tržištu? 420 evra. Samo da imate u vidu. Država je dovoljno snažna, dovoljno jaka da taj teret preuzme na sebe. Ali vam samo govorim koliko je teška situacija. Zato što u danima koji su posebno hladni, kada nam nije hidrologija naklonjena, kada vetra nema, onda moramo da uvozimo veće količine struje i tu cenu mi plaćamo. Ne plaćaju građani. Gledamo da pomognemo na sve načine. Ali nam to sve otežava poziciju i otežava situaciju. Isti je slučaj sa naftom. Mi nemamo naftu u Srbiji. Imali smo nešto malo ranije, potrošeno je, više nemamo. I zavisimo od svetskog tržišta. I sad čekamo i gledamo hoće li da zabrane Rusima ili neće da zabrane Rusima. Ako zabrane Rusima, srećom, zvaću od šejka Muhameda do predsednika Rosane i svakog drugog. I da molim da Srbija to dobije. I to ćemo uspeti da uradimo. To ćemo uspeti da uradimo. Samo da mi se držimo zajedno i da razumemo da guramo svoju zemlju napred. Da radimo vredno, usiju svoje kljuse, da se izvučemo odavde, da ne učestvujemo u bilo čemu, već da gledamo kako da naša zemlja ostane bez bilo kakvih velikih šteta, kako da dalje dovodimo investitore, kako da dalje zapošljavamo ljude, kako da uređujemo naše škole i sportske dvorane, naše puteve, da bi ovo mnogo dece koje ovde vidim, nisam ni sanjao da je moguće da mu u Čurugu ovoliko ljudi čeka, stvarno nisam sanjao. Sve da ste dovodili iz Gradišta, iz Bečeja, kažu mi da iz Bečeja nema, šta god da ste radili, ja nisam verovao da će ovoliko ljudi da bude. Tako da, vam beskrajno hvala na svemu tome, ali mi moramo da vodimo računa o sebi. I kada to budemo razumeli, da ne moramo mi uvek da budemo u centru pažnje celog sveta, nego lepo da se mi malo izvučemo, bit će koristi za naš narod, a drugima želimo sve najbolje, nikome ne želimo ništa loše. Svima želimo mir, želimo sve najbolje, a najvažnije je da mi za sebe sačuvamo mir i stabilnost. Neki nam danas kažu da Srbija treba da se razmisli po budućnosti, nikad ne reci nikad, da uđemo u NATO. A ja mislim da u NATO ne treba da ulazimo. I ponosan sam na to što sam kao vrhovni komandant uticao i pomagao da naša vojska danas bude mnogo snažnija. Da naša vojska može sama da čuva slobodu
našeg neba da naša vojska može sama da čuva slobodu ove zemlje. I ponosan sam na to što nam je vojska 10 puta jača nego što je bila pre 10 godina. I za to ste vi zaslužni. A reći ću vam i zašto. Zato što ste podržavali teške reforme tamo 2014. godine kada su mnogi mislili da propadamo i da nestajemo, a radili smo teške stvari, jer rak kad lečite, ne možete da ga izlečite aspirinom i andolom, već teškim odlukama, teškim merama. I zato smo mogli posle toga da ulažemo novac u sve. Zato danas možemo 10 autoputeva da gradimo. Zato za neki dan otvaramo prugu Beograd-Novi Sad, gde ide 200 km na sat voz. Nema takvog voza ni u Sloveniji, ni u Hrvatskoj. Nema ga ni u Rumuniji, nema ga ni u Bugarskoj. Ali ga ima u našoj Srbiji. I bit će ga i do Subotice, bit će ga i do Niša, i bit će ih i puteva i pruga i na ovu stranu prema Žablju, Bečeju, Novom Bečeju i tako dalje. Dakle, za sve to potrebni su nam mir i stabilnost. Ja nisam došao da govorim loše o našim političkim protivnicima. Dovoljno je što će oni da govore sve najgore o meni. Arsenal reči koje oni koriste predstavljajući njihov program. Sad vi dođete, slušate koji je program. Ua Vučić, Đubre Vučić, Ludak Vučić, Bolesnik Vučić, Psihopata Vučić i tako. I to im je ceo program. To im je ceo plan. Ja ne mislim da na to treba posebno da odgovaram. Mogu u šali da kažem, zamislite kolika bi razlika bila na izborima da sam tek normalan, ako ih ovako lud sa ovolikom razlikom i ovoliko ubedljivo pobeđujem. Tako da, ja ću da pričam sve ovo što sam i do sada radio. Šta je to što smo napravili i šta je to što su nam planovi da uradimo. Jer ja mislim da ljude na kraju, mnogo mi već iskustva imamo, 30 godina imamo više stranački sistem. Naučili su ljudi ko može da radi, a ko ne može da radi. Ne prolaze više kod ljudi te i takve priče. Neka oni govore i o vama i o svima nama, šta god hoće. A mi tog dana, 3. aprila, imamo samo papir i olovku. I samo papirom i olovkom ih pobeđujemo. I posle toga time garantujemo i obezbeđujemo budućnost za našu decu. Jer ja sam siguran da niko ne želi da se vrati u prošlost. Da se vrati u prošlost u kojoj su zatvarali sve fabrike, u kojoj nisu gradili ni jedan autoput, u kojoj niko ništa nije gradio i radio osim što su trpali novac u sopstvene džepove. I ja verujem da ljudi u Srbiji žele da biraju one koji će da grade, a ne one koji će da ruše. I zato sam siguran u vašu podršku. I zato vam beskrajno hvala na ovom veličanstvenom skupu. Rekao sam to jutros u Kaću, gde je bilo mnogo ljudi, ali da vam kažem, Kać je odmah uz Novi Sad, pa računam, dovodili su iz Novog Sada. A ovde, odakle godi da su dovodili, a ne znam odakle bi dovodili, nisam ni sanjao da će ovoliko vas da me sačeka. I zato vam beskrajno hvala na svemu. Beskrajno hvala na velikoj podršci. Trudit ću se u svakom trenutku da čuvamo ne samo budućnost naše dece. Je li pozvalo nekome? Jeste. Dajte dovedite lekara odmah. Brzo, imate li lekara tu? Ima, dajte brzo lekara ovde. Pomerite samo transparente sve da mogu da priđu, da mogu da dišu. Ima i ovih mojih momaka, pa oni znaju to. Samo brzo lekara dovedite. Kole, pomozite tu. Biće sve u redu, ne brinite ljudi. Već je okej, samo da sačekamo. Volim ja. Bravo za gospođu, već je dobro. Bravo. Bravo. Samo odvedite. Dajte stolicu, molim vas. A ja da vam kažem, ne silazim zato što bih nešto pokvario samo. Tako da, ovako, sve je u redu. A jeste, bolje da svako radi svoj posao, kako to kaže ono u našem spotu. Jeste, lekari da ovde pomognu, a mi neki nešto drugo da radimo. Čekaj, hoću, o tome sam pričao, to je najvažnije, zato su nam važni ovi putevi da bismo to napravili. Pre nego što vas pozdravim, idem da pozdravim gospođu, vraćam se za sekundu.
E sad mogu sa sigurnošću da vam kažem da je sve u redu. Dakle, još jedan put vam veliko hvala. I kada to kažem hvala, to kažem ne zato što sam čak i lično žedan i željan vlasti. 10 godina sam tu ostvario više pobjeda nego iko ikada u savremenoj srpskoj istoriji, ubedljivije nego iko ikada. I ne mogu ni danas da kažem da sam mnogo srećan zbog ove situacije u kojoj se nalazimo, naprotiv. I ne mogu da vam govorim sa previše optimizma. I baš zato što sam zabrinut, čini mi se da danas sa više prava nego ikada od vas tražim odgovornost, ozbiljnost i da vam ne bude teško da 3. izađete na izbore. Mnogo vam hvala na divnom dočeku, mnogo vam hvala na svoj podršci i ljubavi za sve ovo vreme. Ja vas beskrajno volim. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. A sad lepo na nedeljni ručak, ništa lepše nema ovde u Čurugu. Hvala vam mnogo i celom Žablju. Hvala vam mnogo. Još jedan put sve najbolje. Živeo Čurug. Gospodinci, Đurđevo, Žabalj. Neka živi naša Srbija. Hvala vam najlepše. Mnogo vas volim. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Srbija.